Kada kreiraš, kreiraj onako kako ti želiš. I život i osiguranje. Generali Multilav je osiguranje koje ti kreiraš. Kombinuj životno, zdravstveno i dodatno osiguranje. Kako god da kreiraš svoju Multilav polisu, znaj da je ovo fleksibilno osiguranje i da možeš da menjaš dodatno osiguranje onako kako tebi odgovara. Poseti generali.rs i kreiraj život. Kreiraj osiguranje. Generali Multilav.